Moraš se udat, koliko se udala ti, Mari? Pa, prvi put pošla sam 19 godina. Pošla naprijed se mi vratila. O! Nije mi sve krva sašla, no ja ću jebim te ja kad bi tako. A što? No, eto kad ti kažem. A čekaj, gdje je trebala sve krva sašla? Jedno to u ospinu špilju. Mare. 80. Ono najljepše godine? Pa jebi, nisu. O što ne kada? Pa nisu kad sam se razvolila u njima. Ma šta je to godina, Bona? To je najljepše sad godine. Ja. A reci mi, jesi se udala i kako ti je bila? Ko, pa imam ja djecu i čovjeka sam imala. Ako da ga nisam imala? Što? Pa ja sam se brinula evo 30 godina. Ovo kako je rat nastao. Jebi mare, materi, trepali, ostani, kako hoćeš. Pa dođe liko djece. Ko? Pa dolazi li? Pa on je Švabicu doveo, ne smije mrniti od njih. Ozmijem. Jel, ja ne znam, mare, šta je? Pa nemoj, ja ti vjeru kažem. Ja, pa nema šta pričamo. Evo, jedno zna svak. Jest. Šta sam ti tio reći? Pa ja ne znam šta je, ne smije niko mrniti od vidarašnji mladi. Ne znam kako se ko pogodi. A slabo se pogađa. Pa jebi ga, otvori oči si. Ja ne znam, Mare, šta nas čeka. Ne znam. A reci mi onaj... A dido je umro onda, jel? Dedo je sina umro 8 godina. A što kažeš, ko da ga nisi snimala, što? Pa nije, jebi ga, morala sam sve brinuti za njega i za djecu i za sve. Što za njega? Pa što? Nije ovdje bečar bio? Ma. Ako doješ njemu, kaže, ne mere nas raniti. Ako odeš tamo jebeno, i kako počeraš jebeno, ili po šiji, ili po glavi. Jasno. A koliko djece imaš? Imam dvoje sam. Samo dvoje? U ona doba jesi imala po 10-ero, 12-ero? Nije. Kad sam... Nisam mogla više ni rot. Eno ti dol babica, kako i hoćeš. Kako je ti... Tako sam djela strast zadala, ja ko će znati koji je brak. Ja što kažeš? Ne znam živu istinu i ne mogu te reći. Čuo sam da si rekla prazno selo, kaže, nema ko dicu prati. Ma jok, nema. Pa što je s tamim muškim danas ovo sve? Pa šta je što je zamuženo, što je jebano, što ne treba. Nemoj ti maliću. Ne zna se više ni ko je muško, ni ko je žensko. Hoće da se mlade povru. Ne mere to tako nikad. Jesi ti vidjela i ne doje se dica ko prija? Nema. A moj Goran znao sine kad je ga čača zaružio, nije više ni uzim. Ozbiljno. Boga mi mogu. Ako ti slagala, onda lese ne diko. A oni krevu prodali. Sve krva mi je bena bila i zava i tamo amo, imam i 5 zava, bila sam, sad su 2 umrle, još imaju 3. Je li bilo teško prijati ta zajednica, Mare? Jeste. Ozbiljno? Jeste. Moralo je se slušat? Moralo je se jedno slušat, drugo valjati sine sijat, valjati žest, valjati vrijeć, valjati trga kukuruze, valjati sve.
A vi danas? A vidi danas ljepote, svako 10 havuta ima. I opet teško? A meni govno. Maj. Ajde, bolam, pusti. Ako se ga šta upitao, ko da sam jebo mati. Što kaj, dobro. Odmah nos digne. Ja. Ajde, i dobro si što kažeš. Onaj. Ko je ovo mladić, kaži mi? A ovaj ti je snimatelj, on ti je istravnika gore. Istravnika. A viš što je ljepuškast? Samo i kod njega me čini ono, malo ona žena. Možda je zategnuto. Zategnuto? Situacija, jebi ga. Al džaba, kako se postavi, tako mu je. Nije tako. Nije nikad nije. Pa dobro, nije ni kod mene ništa bolje, ja se otimam mare, ali... Pa hvala Bogu, nekad će se otići, nekad neće i tako će život proći. Samo drugačija su vremena, mare. Drugačija, sad su žene preuzele vlast. Jesu jedne nicu. Misliš? Jedne ipacu. Bude i po nosu. Koji uvijek, Bog to bio. Nikad nije zlato bilo. Pa, gledaj me i gledam te i ljuski ti priča. Ja, nema što kaže. Reci mi onaj, šta si ti radila prija? Šta, šta se ruke vidile, to sam. Šta se oči vidile, ja sam znala. Ozbiljno. Jesam. Pa je li cijenio iko to što si radila? Ma ko će mi cijenio? Sestre se povdale, ja sam imala 5 i brata 6. I zet mi ga najprije ubio. I ajde, šta ti ima kazat više? Zet? Ja. Što? Pa zet, eto šta ja znam, šta su se pojebali, ja nisam bila tu. Ja to ne znam. Ja? Pa li živ taj zet sad, nije? Nije. Ja to ona... Praznila ga mina, ajde, šta ćeš? Kako zaradio, nako je bilo, ajde. Ja, ona, doba je to tako bilo. Reci ti meni, evo zima nam je skoro na pragu. Kako zimu provodiš? Ovako, vidiš, zatvorim se, kad ne razgrća snijeg, razgrnem i onda sebi kod testu napravim, dolaze ovdje narod, gleda slika ovako koji vi. Aha, odavde pogled. Kako je prtina pukla, kako je sam razgrnila dok sam mogla. A sad šta ću ove godine, pička ga materna znači. Jes, ko što kažeš? Nije niko objasnio život kakav jest. Ja. A reci ti meni, Mare, pa nisi ti mogla s ti sve što god i dida dovesti ovaj da pomogne ovaj snijeg razgrnuti malo? Ko bole? Pa... Kad bi mi poredo dukate i gor dukate na onaj brdo, ja bi rekla hvala ti. Što? Dovle sa sita svega. A misusavo, šta je? A misusavo, ne. Moglo me jednu ćeba privarte, a drugi ne me. A što? Kažem ti ko ne ispovidi. Ona, a što? A nije onda prisilio taj skroj brak, Bog? Pa ti mene pripade, šta kad sad ja budem stario sa ovom svojom gospođom? Pa ne znam kako se nagodite, šta ja znam. Ja sam svakako. 9 žena, vi će, ajde. Ne mogu te ja raniti, ajde. Kod. Ja. Bilo je to čudno, prijatno. Moraš se udati. Koliko se udala ti, Mari? Pa, prvi put pošla sam 19 godina. Pošla naprsten i vratila se. O! Nije mi sve krva sašla, no ja ću jebim te ja kad čekam. A što? A što? Pa, eto kad ti kažem. A čekaj, gdje je trebala sve krva sašla? Eto dolu u ospinu i špilju, dolu u poncu, kad znaš, krene se gore u crkvu. Ja, ja. Sve ja to znam, da vi dolazite i u funcu, da ja sve ti to... Pa jest, eto, svaki se... I što bi sa svekrvom nisam ispričala? Pa što sam i na sud jebala ga majka. Jebali me i na sud. Što? Pa što? Što me pošla tući, ja se nisam dala i tamo lijepo. A ne, za prvi... Ti se dva ptona odavala, jel? Nisam. Jednom samo? Jednom. Jer rekla si nije svekrva... Nije mi svekrva, Saša, nije bila rada, neću. Aj kući. Vrat se on sutri dan došao. Aha. A vidiš da je to na prvu odmah sve krva bila zategnuta? Na prvu, ja. Da si znala što kaže... Pa znala sam ja to, a šta mene briga. Nije me to šljivilo. Onda i ti se nisi dala? Ko? Ti? Ne. I pametno? A. Ma daj, daj. Čača me nije rodio da mi svak tuče i napravio. Jest. I mati. Ma ja, pusti se ovom, pusti se onom. Gotovo je. Da ste... Ja.
Nija, što kažeš. Hajde šta popijte, hajde šta popijte. Poslije ćemo, Mare, dok je ovog lipog vremena, da nas ovo sunce ogrije. Ha, ogrijalo nas je. Eto ti. Reci, ima li kuća vamo iznad tebe gore još? Pa imaju dvije kućice gore. Ima li ko? Imaju tri sine, a prazne su donacije dale, ne žive tu da odjebalo se dole. Što? Pa ne znam. Kaži mi da ti kažem. Možda neće nerste ovdje? Koliko ste dugo sama već ovdje? Pa ima 7-8 godina i više. Kaki? Ko ti pomogne drva ova vama rastribiti tu? Pare, bogati. Pare? Pare. Plati? Ja. Pa zanimali... I to opet neće, kad se pogodiš, neće, moraš, moram ja slaga, zato me je jebalo. Pa ja sam mislio, ma ne, kon tam ja pa, rekao... Pa pogodi mi sve ja i moram slagati, opet drugo uplaćati. Kaže, napustit ću sve. Pa napusti jeboc, ja dušu, napušali su i ostali jebi mater. I radniki sve. Otvoreno, pošteno. Nima šta? Pa znaš šta je, Mare, ako meni najkudnije? Ako ti ja lagala, ovdale se ne digla. Meni je, Mare, najmrže kad ti platiš i opet ne odradi. Ja. A onda bi otvore sve i posto. Mi to preko više sine, slano. Oj, doli uplatim dolu kurcu onome. U šumari? Ja. Kaže mi, dedo jedan, što si došla sama? Pa s kim ću, neću s Husom. Ja. I Husa je umro. A bio je Huso neka, znači. Ja. Ali eto, ode i on. Ma svi ćemo brdu. Ba. A Mara Igore je se natrpala. Jeste. Lipo je, neka nas ovdje još. Kad neko kaže, joj da mi umrt, ma što još gore, bolan, daj. Pa umrt ću tamo zauvijek, ko ću u pičku, makar ću tamo ranije. Igor je se natrpala. Ja ne znam šta će gore. Eto ti. Reci ti meni, a kakva ti je ovo šupa vamo gore, zdržala išta vamo? Da ti pravo kažem. Ko Bogu, Isusa. I to je bilo obareno, sine. I ja sam, sine, htjela da pokrijem, a za vam je rekla, to zirala mog čače zid. Nastav ti dalje. Jest. Najpoštenije. Nastav ti dalje i onoj moje jadje. Jest. I pošteno. I rekla mi je nemoj dira, neću ni dira. Dobro, ti si poštena što kaj nema. Eto, a šta je vamo gore, ajde malo prodamo vamo da vidimo. Čekaj da zaključavam kurac, ne merom ja ići od kuće što nije zaključano. Vidiš ti da je navio kurcu. Jesto kaj, odnese sve. Jesam, Mare, odnese sve. A ne misliš se, Mare, sa selt vamo dole nigdje? Gdje? Pa vamo niže je malo. Pa kad mi ponesem na podvodima. Ma što ćeš, onaj kakvi podnovlji? Što je ovo bilo oparen, Bog ću bio. Znači sve je sređeno. Ništa ja ovo nisam zacao. A ti si živila u ovoj kući ovdje? Živila tu u Palovci. U Palovci? Svoju djecu gojila. Pa koliko vas je bilo ovdje? Pa čovjek i ja i djeca dvoje, eto. Ali u pola kuće? U pola kuće. A ko je ovo drugo u Palovci bio? Pa se krva mi i zava mi ne udate. Pa nije to bilo lako onda. A, moje djece, da je lako. Ne bi mene zapalo. Ja što kažeš. Ne bi mi majku moju, to bi me zapalo. I eto. Ja. I eto ti kažem, ko na ispovidi. Eto, vidiš. Sve ovo bilo u lozovini. Pa ko je skrčio ovo? Pa, pare. Pare, veliš? Pare. Sve. Što je rekla mala Martina, pa je, je li ja? Reci mi što je napalo ove šljive ovako, pa je ovo... Pa baje neke jebiga, to odavno valja kreći, valja je bavat se, valja sve. Čekaj da se čuva da se neće okliznu. Neće, onaj, neće. Šta sam ti tio reći, ona, jel se pekla rakija nekad? Jeste, hoće sad. Ne smijemo, Mare, mi hoćemo i zapivati ako popijemo. Zapiva, jebiga. Jesi ti pjevala prije? Ko? Ti. A? Kako nisam? Čuj, šta je spjevala u ta doba? Svašta, svaka pjesma. Koja? Jesu bili svatovci ili bečarci? Ja, svašta. Svašta nešta. A jel se volio pop prije, se pila išto? Pa ja se pila kad mi je brat živ.
I odašmo na sjelo. Jo, možemo ovdje sjesti, ovdje možda malo zavitarnije. A? A da ti kažem, ovo je jebano. Šta mu je? Pa, to nije napravljeno. Aj dobro, neće, evo, nije ovo ovdje čvrsto. Ja. Evo, ovdje lakše nam je. Dole, ubi vjetar, mare. Što kaješ ti na onome, kako si ono rekla onaj? Vjokrat. Vjokrat. Kaže mi, jedan novinar, jer se mare strah. Vidiš je gore onaj šiljak. U maru je ujebalo, ja bi smila noćit. Čuje. A koje je sad ovo brdo gore? Dugo brdo. Reknice. Ja. Ja. Pa dokaz... I planina je gor. Ova. Bolan Gožanski stanovi. Sad će te mare kazati, tamo su Fončki. Odakle si ti rodom? Ja sam djedova dola. Je li to blizu? Da, tamo. Aha. Preko Otigovića. Pa kako te onda ovdje zafrkaše da dođe? Ma. Nije to onda moglo dokazati, jebi ga. Ja. I tu je mlada sudala šta je 19 godina? Ma. I da je čovjek znao, mare. Dobro sam opet prošla, kako mi je ljuta ko vrak. Da ti pravo kažem, nisam dobro. Ja. Nemoj me dirati, neće dirati. Odjebio mi na sokoraca. Jest, jest. I najpoštenije. Reci mi, imaš li onaj... Kad mi je sve krvo natakla lavor, moj soj sam djetu zaključala, ošla milicija. Lavor natakla na glavu? Ja. Kaže mi Kika, prijašnji, ti ne znaš. Milici bi. Pomjer se. Pomjer se ti! Tebe ne jebu, mene jebu. Kako ti treba i kako ne treba. A reci mi onaj... A čudim kako nije Dido te branio? Ko? Čovjek. A gdje on sine u rudniku, tamo u Brezi? Pa dođe... Pa more jedan. On je sine osutan, oše i došli. Pa opet kad dođe kući, mora reći... Ma kada će doći, Bog ću bio. Doju djeca iz škole i on dođe. Eto, onaj snijeg potrusi. E tako, eto. To je se sine radilo. Nije ko sad. Sad ne znaju žet, ne znaju ništa. Ne znaju riječ. Ja mogu šrnicu mlati ako ćeš. A hoće je pojest? A hoće je pojesti. Ma sve se ovo izopačilo, mama. Moje djete moje. Jesi sadla išta ovdje neki cvijeća ko? Vidim? Pa jesam, evo, sjebalo se ko ja, hajde, nema veći. Šest, bilo je, ružice, bilo, sve. Grmi bolan ovdje kad je leta. Čuje? Pa lijepo izaš bolan. Ja. Ko ima kad? A kad nemaš, kurešiš iću. Što kažeš? A reci mi onaj, kako ukoliko ustaješ? Ko? Ti. Moj, nema meni mjere, Bog te ubio, kad ću ustati, šta ću. Niti mi je kad bilo. Pa dosadno, što radiš, kako potrošiš dan ovdje? Ko? Šta radi, pa ti? Pa drva sebi unese, sine, dok potake nacijepam. Nema meni koli, ni unit. Ah. A pa eto, ja im kažem ko čovjeku, na, lično pošteno, ako ti ko drugčije rekne, poser me. Ma moraš i drva naniti na cijel, pa nema onda ti nemaš glave dignuti od posla. Ma jok, dok malo pometaš u kući, dok ta mamu, et, dok ali na sebi ni ruta opereš, nisam mogla osvojiti ni mašine i u redu, haj, nema veze. A nemaš veštu mašinu? Ozbiljno. Pa eto. Što? A pa što nisam mogla osvojiti. Kupit? Ja. Pa imaš li vode ovdje? Sve ja imam meno. Otvorit ću ti. Pa dobro, more, makar nek ima jedno 700, ja 8 more biti. Šta bola? Znači tebi, što god ima više odvijesta osim ovo, računa. Ozbiljno. Pa eto. A, pa onda pa tanko. Pa evo ti čekaj, daću ti jebo to. Sad ja bojim koga. Ja što kažem. Kad bi se ja bojala, ne bi ja ni živjela ovdje. Pa mogu ti ja reći da si ti meni borac? Ja ne bi bio sam s njim ovdje. Ne, svak mi je rekao. Što misliš ti? Šušne, mušne? Neka šušne. Ja se ne bojim.
Pa mora i muško doleti svakako. Neka jebi ga, ja ga se ne bojim. Nego gdje ti meni reći šta... Ozbiljno ti kažem, tako je onaj prvi novinar došao, rekla sam isto. Bojiš li se, bako? Ne boji me, no gore, rekao. Doji pa ćeš vidat ću noć gore. Gdje pucaj sjeva? Neka sjeva, nek jebe mater, jedno će povoditi, drugo neće. Ja. Kad bi ja tako se bojala, ne bi ja bila ovdje. Reci mi, je li jedno dite na tebe tako okresano, čvrsto? Nije, ni jedno jebo mater. A šteta? Šteta do ista Boga. Šteta, jer ja vidim da si ti bila u životu i snalažljiva i proviđurna. Znači, on su tamo na drugu stranu. Neka sam koga, moji su jebi. Što kaš? Ja tako, Mladiću, daj ti nam neku, nemoj sam mudrovat, daj nam ti koju pamet. Jest, on je, samo šuti tamo, vidiš gdje se on uvukao ispod krova i šuti. Ne. Ali eto, šta ćeš? To mu je tako posao, jebi ga, šta ću? Jest, ma i njega je sjebalo šuti, ali ajde, ne mogu to ni pričat sad. Pa. Da sam sam ispričao svašta. Pa. Od svakog je, Mare? Svakog je ponešto. Ja. Yeah. Vidiš ti muška glavo, da nema u mene more ko sad u mlada i sve. Vidiš ti, ja sam ostara, ja imam kosu. Oj, to dobru kosu. Vidiš li ti to? I oprana, i jebana, i sve. Još sam bolesna, jebalo mi je, majku drva. A da sam znao došao ti ja pomoć? Eto ti. A oni je pokupio pare. A drva? A drva nije složio na mladiću. Ja. Kad kažeš kosa dobra, jaka, čim je se prala kosa prija? Nije bilo sam puna. Da ti pravo kažem lukšiju. Šta je lukšija, Mare? Napraviš, sine, oni čistog luga, ako su dobra čista drva. I mudrojnicu zamotaš, svino dobro sveziš. I u lonac. To prokuva i onda kad se oladi pola vode, pola lukši. I to se kosa opere ko Bog. Šta misliš danas svojim mladima da tako opere kosu? Hoće kurac, kad ima gotovi. Što kažeš? Neće se. Neće. To da smo naći. Sve im da i opet ne valja, kaže. Opet teško. A ne mogu bez magarca živiti. Jel ne? Ne. Ma ja. A jezik ko lopata? Ah, kakva lopata je, kurac? Ni blizu lopate. Niko je malena lopata, niko je nije. Tako to se žive. Sve to mene je otišeno bolan. Kad je u zimi. Doju, sunčaju se, no onda sjede. Ako ću iz nikavu, ako i neću, ako imam iz niću, ako nemam, neću, jajdu. A reci mi, ko bere, i bude li šljiva rodila? Pa Mara beri. Pa sve radiš ti živa kad pa koga. Pa berem, naručim kace da mi donesu jaj. I pečem s kime. Ne pečem sama. Pa ti si onda česta i sam... O, neće ništa usta doj sama ako nećeš ti sa sobom. Neće, Boga mi. A malo to koji izda? A. Ma ne znam, znaš šta će ja te reći, da su vi muški malo krivi. Sve joj dalo. A kad on mora jedan slušat, papućar biti. Jel ne? Ma ja, ne treba ga krivit, nosi tamo. Kad mora ti on neće. Što kaže? Tako ti je, mladiću. Ja. Ako pusti sve, ne valja, jajde. A da je u 4 sata, sine, valja ustati u 4 sata. Ni sata, ni Boga Isusova, ražluzilo se i bacilo ga. Jepo ti, ma bježi bolan. Ko je bacio sat? Pa čovjek mi, šta? Nije ga više ni teo ni kupiti. Jeste onda to bilo, šta misliš sad uzeti tako i baci sat, a mlad? Evo, ona će njegov telefon najbolji. Ima da leti niz prozor i on i sad. Ja,
Ovo je bila naša baka Mara iz Fojnice uz evo, zaseok Božić. Mare, sve najljepše ti želim. Nadamo se da neće biti velikog snijega. Čuvaj se, sine, nemoj da bi dolo odletlo. Nećemo, polako ćemo nizu. Klizavo je, pa je, nema. Polako ćemo. Da si mi živa i zdrava. I vi sa mnom, kad ja sama živla, da bo da ne bilo ni mene. Eto ga, i vidimo se možda opet nekad u zimu ti dođemo da vidimo šta radiš priko zime. Kako doće, dovojte šta mi bila. Svako dobro. Nije moje. I vidimo se u novoj priči. Thank you.